Ja bih da pitam samo Mirujeva, da li on zamišljava granice Velike Srbije, da li se prostiže od Karlovca kao što Šešelj hoće i da li uključuje druge teritorije kao što su Albanija, rumunski deo Banata i Solon? Vidi, prijatelju, realne granice teokratije su granice koje je skicirao čuveni istoričar Ptolomej u prvom veku, kada je skicirao kartu Ilirikuma, znači teritorije gde žive Iliri. I on je na toj karti skicirao plemena, koja, ilirska plemena koja žive u tom na toj teritoriji. Teritorija Ilirikuma, možeš da pogledaš na internetu kako izgleda ta karta iz prvog veka. Ona pokriva tamo severoistočni deo Italije, južni deo Austrije, južne delove Mađarske, takođe delove Rumunije, današnje Rumunije, Bugarske, sve dole do Soluna, Grčka i tako dalje. Tako da, ova karta koju Šešelj iznosi, to je hendikepirana karta. Znači, već je... Ja kad sam pitao Šešelja, rekao, je li kad smo gostovali na televiziji, onda u pauzi ja njega pitao, rekao, gde ti je na karti? Rekao, ja mislim da sam ga to pitao u emisiji. Rekao, gde ti je na karti Kroja, moja djedovina, sedište Skenderbega? Gde ti je Drač, gde ti je Đirokastri, gde je Svetigrad, Lješ, Skadar? Kad ti je to karta, brate, Velike Srbije, nemaš glavne grad, nemaš glavni deo teritorije. Staru Srbiju nemaš. On Albaniju nije stavio, današnju Albaniju. Albanija je nastala tamo posle Prvog svjetskog rata. To je Miki Maus država. Ja ga pitam, kakav ti je to država, brate? Tako da, prava teritorija je ono što je bio nekadašnji Ilirikum. Međutim, što se mene tiče, ja neću se bavim teritorijama, time se Bog bavi. Ono čime ja treba da se bavim, to je da radim na svom karakteru, da budem što bolji, jer što budem bio bolji, Bog će moći bolje da me upotrebi u projektima koje on zna da su dobri, a ne koje ja sam, koje ja nešto pravim, planove zamišljam. Ja imam neke planove i neke projekte za koje verujem da me Bog nadahnuo da ih radim. Ali neću da ja brinem Božje brige. Teokratiju osniva Bog. Ne osnivam ja. Ali ako se ja osposobim, Bog može preko mene da napravi teokratiju. Znači, moj posao je da radim na sebi, da se dovodim u red. I broj dva, moj posao je da sejem seme, kako kaže Isus. A šta je da se seje seme? Seme je reč Božja. Znači, moje je da ja pružim ljudima informaciju o Bogu, o Tvorcu, o moralnim načelima, o principima zdravog života, o zakonima Božim koje je Bog dao u Bibliji. To je moj posao, da sejem seme. I ja da pustim informaciju na internet, na sajtovima, na YouTube-u i tako dalje i tako dalje. Nikoga ja ne vrbujem u nikakvu sektu, u stranku, u ovo ono. Izvolite ljudi, informaciju, dovodite se u red. Ko će se dovoditi u red? Znači, ja dam sem seme, dam informaciju, znači informaciju, Sveti Duh deluje gde će to seme da isklija. To nije moj posao da ja ljude obraćam Bogu. Ja ljude ne obraćam Bogu. Sveti Duh ih obraća Bogu. Ja sam tu da sejem seme. I da se nikome ne namećem, da nikome ne skačem po glavi. E sad, satanistima smeta što ja radim moj posao. I svako, satanistima smeta svaki onaj koji radi nešto pametno. I oni gledaju da mu se krvi napiju. Da ga lažno optužuje, da ga kompromituju, ako mogu da ga uhapse, da ga strpaju u zatvor. U krajnjoj instanci da ga likvidiraju. To je velika kompromitacija za sataniste, kad nekoga moraju da ubiju. Ali u krajnjoj nuždi i to rade. Ako mogu da ga ignorišu, odlično. Ako ne mogu da ga ignorišu, onda gledaju da ga kompromituju. I oni imaju mehanizme da ga kompromituju u očima šupljoglavaca. Ili kako ja zovem ih, miševa. Ali ja ne pričam priču za miševe, nego za lavove. Tako da,
Tako stoje stvari, prijatelju moji. Zvolite, može gospodine Stankoviću sljedeće pitanje.